Dobrodošli na novi video, dobrodošli na moj YouTube kanal. U današnjem videu, kao što vidite po naslovu, snimam jedan jako jeziv video, jednu jako jezivu priču. Jeste da je ovo baš starija priča, ali svejedno sam žela da snimim, baš mi je fascinantna. Baš sam gledala pre neki dan video od Nenada Ulemeka o tome, napravio pre 10 mjeseci fazon, a ja tek sad videla i rekao ajde baš da snimim ja video o ovome, tako da dajem kredit Nenadu Ulemeku i dajem kredit Dušanu Lapadatoviću jer sam od njega prvi put to čula kad sam, ja mislim, imala 12 godina, ne znam tačno kad, koliko sam imala godina, ali bila sam manja kad sam to prvi put čula. I boga mi, to mi je tad bilo jako jezivo i sad kad sam se prisjetila ove priče, baš sam se onako naježila. Ostanite do kraja da vidite o čemu se radi, ma da ste već pročitali u nas, uverujte mi, znači ovo je nešto mnogo, mnogo creepy, mnogo jezivo. Uglavnom, pre nego što krenemo na ovaj video, želim da vam kažem da se obavezno subscribe-ujete na moj YouTube kanal, jer sam vidio da dosta vas gleda moje videe, a nije subscribe-ano na moj kanal, znači odmah lupite taj subscribe. Inače, izvinjavam se zbog mog glasa, ne znam šta mi nije u redu, ali kao da se nešto promukla pa mi se non stop menja glas. Dakle, subscribe-ujte se ako niste, zato što meni jako puno znači i također budite aktivni tako što ćete ostaviti jedan like na video i šerovati svojim prijateljima. Također me zapratite i na društvenim mrežama, imam Instagram i Threads, oni su @psihomile. I da, još jednom ponavljam, subscribe-ujte se i budite aktivni jer je YouTube počeo da uklanja neaktivne ljude sa mog kanala, tako da ako gledate moje videe, prosto budite aktivni jer YouTube je počeo opet to da radi i zaista me živcira. Tako da, ajmo da krenemo već jednom. Evo ovako, današnji video jeste o Gibbons Twins, odnosno sestrama, bliznakinjama koje su poznate još kao The Silence Twins, odnosno tihe bliznakinje. Njih dve se zovu June i Jennifer i one su rođene u Velikoj Britaniji. Njihova porodica se još od kad preselila u Veliku Britaniju i 1963. su dobile njih dve. Inače, po ovoj priči je rađen i film prošle godine, pre dve godine zapravo, ne prošle godine, je rađen film i pogledajte ga ako hoćete, ja ću pogledati definitivno i javit ću vam jednom utiske. Imam dosta filmova od koji želim da vam javim utiske jer ono, dosta sam gledala interesantnih filmova, tako da mogu da vam snim neke preporuke. Nebitno to sad. Dakle, one kad su se rodile, od početka su baš ono imale, kao i svaki blizanci, imali su tako tu veliku povezanost, uopšte se nisu svađale, onako baš su se vole, baš su non stop su bile zajedno, povezane su bile, kao i svi blizanci, onako kad se rode imaju takvu neku energiju, jednostavno da su baš ono povezani i retko ćete kad videti blizance da se baš i ne slažu, a njih dve su smatrale kao da su zapravo njih dve jedna osoba samo podeljena na pola i one su od početka kad su bile male to shvatile i shvatile su da su zaista drugačije od drugih. Dakle, one su još pre nego što su shvatile da su bliznakinje postale svesne da su one zapravo kao jedna duša podeljena u dva tela i one su non stop pričale zajedno, non stop su bile zajedno,
i čak su imali neki kao svoj jezik i sad dolazilo do problema kako su se razvijale, kako su odrastale, da niko u kući nije mogao da ih razume šta one pričaju, a one su non stop pričale samo jedna sa drugom i to je delovalo skroz normalno, kao da imaju normalnu neku komunikaciju, normalnu konverzaciju, da njih dve vode, a roditelji uopšte nisu znali šta one uopšte govore. E sada, pošto su ljudi njima govorili non stop, ne razumemo vas, i nisu uopšte znali šta njih dve pričaju, one su prestale da pričaju sa bilo kim i samo su krenule da pričaju jedna sa drugom i faktički su postale jedna druga i cijela svet. Odvojili su se od svih ostalih i samo su njih dve bile tu jedna za drugu i ni sa kim drugim nisu razgovarale. Međutim, situacija je malo se pogoršala kada su se oni premestili u školu drugu, kad su krenuli u školu, porodica se preselila i one su u toj školi bile prepametne, zaista učenice, odlične su bile, međutim profesorima je smetalo to što one se ne druže ni sa kim, već su samo jedna sa drugom, samo pričaju jedna sa drugom, nikog drugog ne doživljavaju uopšte. Međutim, kad su se prebacili u drugu školu, onda je stvar postala mnogo gora, zato što one su bile crne, a ta škola je bila poznata po rasizmu i dosta su zbog toga dobijali razne uvrede dece, plus su i deca zezala zbog toga što ni sa kim drugim ne pričaju, već samo jedna sa drugom, što pričaju tim nekim čudnim jezikom. Inače, taj kao jezik, neki kažu da je to njihov lično izmišljeni jezik, međutim, one su pričale bržu verziju kao engleskog jezika. I da, one su tamo doživljavale u toj školi jako veliko nasilje i bila je toliko loša situacija da su profesori morali da ih puštaju iz škole pre ostale dece. Dok su deca ostale u školi, njih ranije da puste. I da, toliko je bila odvratna situacija, onako jezivo, ne znam, znači strašno. Kada su ih roditelji prvi put odveli kod psihijatra, psihijatar je rekao da njih dve imaju nešto što se zove kao selektivni autizam, kao da one mogu da komuniciraju u prostoru gde je njima prijatno, a u prostoru nekom gde im nije prijatno, gde se ne osjećaju prijatno, ne mogu. Što je znači, one nisu komunicirali bukvalno u svojoj kući, nisu komunicirali sa svojim roditeljima, što je zaista čudno, jezivo. Jedino što su imale mlađu sestru koja je bila sa njim u sobi. One su inače vodile svoje razgovore samo kad se zatvore vrata sobe. U drugim delovima kuće uopšte nisu razgovarale i ono, samo su vodili svoje razgovore kada bi se zatvorila vrata sobe. I one su imali sestru mlađu koja je delila sobu sa njima. I oni su sa njom pričale i sve je bilo okej, dok ona nije, mislim, napunila 13, nemam pojma koliko godina, mogu se setim. Kada su je roditelji iselili iz te sobe, pribacili u drugu, one su skroz prestale da pričaju sa njom i uopšte više nisu ni reč progovore, što je jako čudno i jezivo i bože sačuvaj. Zanimljiv način kako bi, na primjer, ako bi oni nešto željele, na primjer da gledaju neki film, da dobiju nešto, ili tako neke stvari, kako bi one te zatražile. Naprimjer, one su počele da pišu pisma i roditeljima bi ostavile pisma ispred vrata njihove sobe i roditelji kad bi to videli, pisalo bi želimo taj i taj film, roditelji bi im to namestili, oni bi sa njihove sobe gledali u
dnevnu šta se dešava, gledala bi film. Takođe, posle, pošto su počele ta pisma da pišu, one su zavolele pisanje i počeli su da pišu svoje dnevnike, svoje knjige, tako pisma neka, i pisali su gano kako ne mogu jedna bez druge, kako su jedna drugojica svet, kako se mnogo vole, ali da misle da bi bilo bolje da one budu razdvojene, jer smatraju da ako se razdvoje da će im biti bolje, da će moći da žive normalnije, da će biti okej. Da će skoro voditi normalan život. Međutim, roditelji kada su to pročitali, pošto su čitali njihove dnevnike, njihova pisma i to, oni su odlučili da ih odvoje. Međutim, kada su ih odvojili, one bukvalno nisu mogle da žive normalno, bile su non-stop paralizovane, jedna i druga nisu htjela da jedu niti ništa drugo da rade, sve dok ih roditelji nisu spojili opet kako bi one se vratile u normalu, i vratile su se u normalu, opet su bile zajedno i opet su, da kažem, bile normalne donekle, ako se to može nazvati normalno, to kako su se one ponašale. E sad, počela da se događaju malo veće, malo baš ono, stvari su postale zaznutije, kada pokušala se dopišu knjige i neke knjige su objavljene, međutim ljudi to nisu čitali, knjige su im prosto bile flop i one su prestale to, međutim one se upoznaju kao neke likove iz Amerike, isto su bili blizanci. I one su se, da kažem, zaljubile u njih, i u tom periodu one su počele da se druže s njima, da se opuštaju, da krenule su da izlaze, da piju alkohol, vodili su taj normalan, da kažem, tinejdžerski život koji do pre nisu imale. Međutim, postalo je mnogo toksično taj njihov odnos, zato što one su počele da se zbog tih likova biju. Jennifer je pokušala da udavi June zbog jednog od ta dva lika, jer bile su jako zaljubljene, i non stop su krenule da se svađaju, da se tuku, što pre nije bilo kod njih. I u dnevnici su spisali kako jako toksično to više između njih dve, zaista toksična jako veza, i da ne mogu više to da podnesu. Odlučile su kada su se ta dva momka presela, kad su prestali da se viđaju sa njima, one su odlučili ok, dosta, i krenule su da prave kao razne sranja, razne gluposti, i kao ajde dok nas neko ne uhvati, šta nas briga. I one su zapalile prodavnicu i naravno da su bile uhvaćene, završile su u zatvoru, završile su zajedno u istoj ćeliji. Međutim, one su počele da se biju, dosta su se često tukle, da su morali na kraju da ih razdvoje, i kada su ih razdvojile, one su samo sedjele u istoj pozi paralizovane, ništa nisu radile, međutim opet su ih spojili nazad. Kada je došlo suđenje, sudija odlučio da njih dve premesti u jednu mentalnu ustanovu. Međutim, u toj mentalnoj ustanovi je zaista situacija se baš pogoršala, zato što su dobijale lekove koji su zaista uticali na njih. Kad su bile same, non stop su se tukle, i bukvalno žele su da ubiju jedna drugu. Evo je Sara dok edituje ovo. Zaboravila sam da kažem da su doktori mislili da imaju šizofreniju, međutim kasnije su ustanovili da nemaju. Mrzele su se, onako porasla je njihova mržnja jedna prema drugoj iz nekog razloga, i na kraju su morali da ih odvoje. U dve različite sobe su ih stavili, međutim one su bile paralizovane.
I bukvalno svaki put isto, kad su zajedno, tuku se, mrze se, ali kad su odvojeno, bukvalno ne mogu ništa da rade, samo su paralizovane i ništa ne rade. I medicinske sestre su ih pronalazile bukvalno u isto vreme, u istim položajima u sobi i nisu se uopšte mrdale. I one su na kraju trebale da budu prebačene u neku drugu mentalnu ustanovu i dok su se vozili tim prevoznim sredstvom Jennifer je ležala June u krilu i ona je tad nekako umrla i sada najjezivi detalj je to što bukvalno nije niko gubio, ona je samo onako medicinska smrt, ona obična, znači nije ništa njoj urađeno, nije otrovana, nije ništa, ali njena pisma, njihova zajednička pisma, da su svesne da jedna od njih dve mora da umre kako bi druga živela normalno. Što je jako jezivo i Jennifer je rekla da je ona mora da bude ta i da zna da će ona da umre, znači nekoliko nedelja pre svoje smrti je to pisala i ona je tada umrla i ono što je mnogo jezivo je što je June nastavila da vodi normalan život. Nakon nekoliko godina je puštena iz ludnice zato što je krenula skroz normalno, se ponaša kao sasvim normalna osoba, da priča, da komunicira sa svima, da se normalno ponaša, bukvalno skroz druga osoba je postala. I sada ona je pričala da je ona i sama znala da njena sestra mora da napusti sve da bi druga mogla da živi normalno. Sama je znala o tome i u svom dokumentarcu, svuda je to pričala. I ljudi moji, ovo je, ne znam, znači previše zvuči nekako kao izmišljeno, kao priča iz nekog filma nešto. Znači, evo snimio se film o tome, želim da pogledam. Vi pišite ako ste vi pogledali, ja mogu da vam ostavim link u opisu. Vi pišite ako ste vi pogledali ili ćete tek da pogledate. Pišite mi obavezno dole utiske kada budete pogledali film, jer me baš zanima kako je vaše mišljenje o filmu i o tome svemu. Možete i u DM na Instagramu ako ne želite da pišete ovde javno, ako vas je sramota, tako da, eto, to je bilo to. Ja se nadam da vam se svidio ovaj video. Ako jeste, obavezno lajkujte, komentarišite, šerujte, subscribeujte se na moj YouTube kanal, a mi se vidimo u sledećem videu. Love you guys i sayonara!